Ako ste ljudsko biće i imate jezik, verovatno ste pojeli malo čokolade i postali opsednuti. Neki ljudi ne mogu da je se zasite, a priča se i da ima dejstvo afrodizijaka. Pa pre nego što otvorite novu čokoladu, zašto ne biste naučili nešto o omiljenom slatkišu? Prvo da razjasnimo par termina. U čemu je razlika između čokolade i kakaoa? One su proizvodi iste biljke, kakaovac, koja raste u centralnoj i južnoj Americi. Plod tog drveta je kakao, a čokolada se pravi od kakaoa uz dodatak dosta šećera i mlečne masti. Iako nije ni blizu nekim zabranjenim supstancama koje takođe dolaze iz Južne Amerike, kakao je ipak na neki svoj način stimulans. Istraživanja su pokazala da kakao sadrži hemijske supstance koje nam podižu raspoloženje. Njegov glavni sastojak je teobromin, gorki alkaloid biljke kakao, koji je vrlo sličan kofeinu. Ali umjesto da nam daje onaj hiper osjećaj da možemo da podignemo kauč, on stvara određenu oštrinu ili opreznost uma. Teobromin također deluje kao vazodilatator, to jest utiče na širenje krvnih sudova. To ne samo da stimuliše mozak i opušta srce, već može da ima efekat sličan Viagri na neke muškarce. O da! Odatle možda dolazi reputacija čokolade da je afrodizijak. Ali kao i svi stimulansi, teobromin ima i svoje loše strane. Može da bude i vrlo jak diuretik. Iako nije ni približno jak kao kofein, u većim količinama može imati efekat predoziranja kofeina. Tako može doći do anksioznosti, glavobolje i mučnine. Ako ne možete se zaustaviti kada otvorite čokoladu, podelite je s nekim. Ne morate sve sami. Dakle, ustanovili smo da čokolada može da bude i loša za vas. Ali da li ste znali da je apsolutno toksična za vašeg psa? Ne zato što je otrovna, već zato što je psima potrebno mnogo duže da svare teobromin. Dok ljudi osjećaju efekat čokolade možda pola sata, u psećem organizmu može da se akumulira 24 sata i više. Ovo izaziva predoziranje, povraćanje, dijareju, a može doći i do otkazivanja nekih organa. Ako ste mislili da je psima loše, teobromin još teže pada mačkama. Ipak, mačke se retko otruju jer ne mogu da osete slatko, pa im čokolada nije baš toliko interesantna. Ne možeš mačke prevariti, nema šanse. I dok postoje razne priče o ljudima zavisnim od čokolade, teško je izolovati tačan izvor želje za njom. Bilo da je teobromin, šećer ili mast u pitanju, nešto nas prilači da ih stalno grickamo. Ja ću se držati mojih čokoladica. Samo par dnevno, obećam. Bilo je ovo još jedna epizoda Supernauke. Vidimo se!